folks, good morning. We're headed off to Alibunar to buy frames because we gotta upgrade the beehives. I just wanted to share this beautiful view with all of you folks. With all this power grid, windmills. Once we pick up the frames, we will go to Chikamisha's place, pick him up, and we'll connect again from Shumski Mir. Thank you all. Enjoy the views. Go! We have arrived to Shumski Mir, and we will start doing the work around the bees. I'm gonna go join Chikamisha, and we're good to go. Okay. These are the new frames. We'll be upgrading all the beehives. Oh jebem ti. Mico. Evo me ovdje, počinjem kosim, idem prema tebi danas tamo. Ajde. Vidjet ćemo se danas, imamo ovdje dva placa ovo ispod asfalta, imamo onaj mali gore kod dede, ono gore, pa dolazim, imam i kod Pršića i kod tebe, uglavnom danas sam tu. Ajde, ćao. Daj da mi te. Otvarat ću. Samo pazi da se ne polome, ovako. Ne. Jesi donao onaj nož? Jesam. To mi treba vamo, ajde ovo. Vidiš, ovo za to služi ovaj. Prošlo je daj još jedan. Šta vam je znači Čikamiša u tom rastoru još jednom? Sve će, dobit ćeš recepturu, nemoj da se sikiraš. O ne, pitam ovako. Žalfija, rta, pelin. Miriše fantastično. Tako treba. Evo ga. To bi trebalo. Ćemo 10 komada. Da ne moramo svih 10. A što? Dobro. Da ga ne krive. Aha, okej. Čak i razmišljam i ovaj da ne stavlja. Okej. Dovoljno je 3 da one krenu da radi. Gledaj ovdje sad. Na jednu smo košnicu već zakasnili. Opala. Savršen dan za ovo. I samo upgrade, ja? Da. Mi ga idemo sprat. 1, 2, 3, 4. Gledaj ovo. Šte? Jednu šperploču možeš da osečeš po meri ovoga. Okej. Razumeš? I može stiropor? Pa stiropor će da izgrizu. Ili najlon.
Ok. debeli najlon, da bi ovo uzeli, pošto je ovdje jedna, jer, gle, ovo nećem da ti stavljam sad, zbog hranilice da ti stane, to i nećemo da, vidiš, da stavimo vamo na ovu, ne znam, moram da vidim da li imam neku drugu ovu zbeg. Ovu smo završili. Ovdje dođe hranilica, vidiš. Aha, okej, samo vidim. Znači, Vidiš, ona ima rupa od ozdo u hranilicu, kad razumeš stavite tu i ona ulaze i piju sirup. Sjajno, okej. Znači ti... Jel možemo samo u ovaj poklopac, kad završimo, da stavimo onda stiropor zbog nemam vremena, ti to možeš temperature? Dobro, dobro. sam. Znači, nije da neću, Jovane, ali Sve evo okej. ti mjera. Sve je okej, Gledaj, Jovane, ovo ti uzmeš jedan karton i po njemu isečeš. sve je okej, može. I onda on staje u poklopac. To bez brige, reći. To ti je mjera. Okej, idemo dalje. Onda ako ćeš da stavljaš stiropor, Ovo poklapamo. nećeš da stavljaš ove kartone ako stavljaš stiropor. Neko ostanu sad tu, pa ću da uradim Ajde. to. Kad završim, stavite gore, probaj. Idemo dalje. Na ovu smo zakasnili. Zakasnili? Da. Sad ćemo da spremamo za nju nastavak. Ajde. Sad ću da ti pokažem i zašto. Čekaj da vidimo gdje ima meda malo. Vidiš, ovdje ima meda. Gdje je onaj nož? Da je malo stimulišemo ovako. Da ona prerađuje ovaj stari med. Tako. Ovo neka liže. Zakasnili u smislu? A? U kom smislu smo zakasnili? Pa sad ćeš da vidiš kad dignemo. Nema ih, a? Ne, pčele su tu. Pravila je vosak, divlji. Opa, ovdje. Jedno. Ovaj prvi nije lepo legao. Nanesit ćemo mi to sve. Kad dignemo gore. Još jedan? Ne? Sve će to da legne. Dobro. Jel vidiš? Ovdje ne verujem da... Ili ću ti dati jedan batin prsten. Da podigne se ova, da može hranilica da stane ispod. I onda nema veze. Viš kako su napravile vosak ovdje. Da, u tom smislu sam ti rekao da smo zakasnili. Vidiš. Vidiš. Ovdje zna lako da bude matica. Samo da vidimo da nema neko leto, nema. Pomoćno, dobro, sada je. Ovo ćemo da skinemo. Okay. To ti je prirodni vosak, čisto. Pčelinje, ja? Da. Znači tu nema ništa veštačko. Fantastično. U ovim čak ima, što smo kupili. Svi oni proizvođači stavljaju malo parafina ili nešto. Ali ovo je baš pravi pčelinje. Ili kako ga već zovu, devičansko saće. I ovo su napravile za koliko? Za 2 dana? Pa ono kako smo i doneli ovdje. Fantastično. Dobro. Traži prostor i sad je dobilo. Idemo dalje. Daj da spremimo još ovaj. Meda smo ti stavili gotovo.
sve i ove ramove. Sve i ovaj. Ajde jebem ti mat. Drugo. Ivane, što mene jebaju Pepe? Pa vole vas, čekaj. Jebeš takvu ljubav. Ajde meda malo, a? Ovog dima. Daj još jednu satnu osnovu. Skidat će najlone. Možda stavimo još jednu. Kako vi kažete? Ne moramo da kažem. A dim ih stondira, jel tako? Dim ih malo smiruje, jer onda one uzimaju hranu. Vidiš, ovaj je zbjeg isti koji onaj prvi. Tamo i tu se stavi hranilica. Dobro. Hoćete ovaj jedan da prebacimo posle unutra. Ovdje imaš pomoćnu letu. Na ovu stranu, čekaj da ga otvorimo. To je prednja, jel tako? Da. A sad. Rekao da li hoćete ovo da prebacimo ovamo ili je sve jedno? Sve jedno. Jezdo. Evo me ovdje kosim travu i nešto oko pčela i tako. A, jesi obužio ovih dana, kakvi si strani? Pa radim ovo, sad svi hoće za 1. maj da im se skocka to sve sredi. A dobro, nije mi za 1. maj tamo, posle praznika, posle nedelje. Nema veliki posao, ali ti kažeš što ima. Znaš ima vikonda što se onda pitao, što nisi znao čija je posljednja ona žena što je prodala. Da. Taj posao se održava, međutim, nema vađenja panjeva, ima tu njemu da se iseče neke drva, po meni tu ima neki 4-5 metara drva. Njemu to ne treba i čovjek će da plati šta košta. Pa može, uradit ćemo to. Tamo kod ove vikendice sam prolazio sa drvima, malo ga skratkuju. Jedna tuja je pala, slomio je vetar. Da, ovo što ste uzeli. Da. Ajde, važi samo da samo prođe ovih praznik. Ajde, ćao. Ajde, pozdrav. Može? Jovane, ja moram da idem. Važi. Pre nego što idem, ti to posle se radi, zajebava. Znači, meni je hitno da mi se ovo donese, ovo i ovo. Doneću ja to sve dana. Ali moram popiti rakiju. Nisam to spio. Boška. Pa kako? A ti posle Jesmo ovdje... mi uradili posle sve? Jesmo, ovo što je ovo ne možeš da čeka. To je onda to. A ti sad te kartone, ovo da namestiš. Dajte samo na sto glavni, A a ovo ću ja da rešim. Pre nego, ako stavljaš u kesu za odelo moraš ugasiti. Ne, nek stoji ovdje sad, samo ovo na 100, ovo glavno, a ovo ću da... Ovo ti je tu, Jer to ovdje ne, nek stoji. to možeš nož, gledaj Jovane. Tebe će da nauči tvoj drug. Ovako gore, a? Negdje ispod jednoga, da ti je uvek tu, ispod kosnice. Gledaj, Jasno. evo recimo kao ovaj zbeg ovdje. Može. Evo, vidiš ovdje. To ti je tu alatka koja ti uvek treba. To smo rešili. Dobro. Ja moj držim stalno na pčelima. Tako je. A ono je da ne sme da ti ni sunce, nisam ti rekao. Isto opet će ga. Znači mora ladovina. Sad ćemo to. Jeste za kafu, čika Mišo?
Rakija stiže. Rakić, u stvari jesi ti pio kafu? Pa nisam. Ajde, skuvaj po jednu kafu, galigorku. Ne brinite. Posao neće da pobegne. A? Posao neće da pobegne, a bez vas ne može. Aj jebi ga, ali volio bi da ispoštujem. Ispoštovat ćemo. Evo. Šopiram ja. Znam da je